Snack Terapia! Humoristici show, Boris Sapizetića. Ozbiljne i sve ostale, pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka, da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži, da mu muku smeh ublaži. E, daj detonaciju za onu putničku. Put putuje. Što baš ta pesma? Od Govarevića, totalno premerena ovim trenutku. Kakom trenutku? Moj Jelenko, sinoć, naprasno odlučio da putuje. Gdje će bre? U Kostarike! Šta će u Kostarici? Ja ga pitala, šta ćeš sani Jelenko, pošao si u krevet, sad ćeš već u Kostarike. Kaže, Slavujka, odlučio sam u Pečalbe, dot idem da privredim nešto kući, moram da ostanem izvesno vrijeme, da utaram neke pare, ovdje ne može ništa. Pa na koji način da ćeš u Kostarike da to uradiš, kaže. A već se trpavao one koferi, torbe, sve to, najlon, kese. Kaže, putujem u Kostarike, tamo vlada pravilo, nepisani zakon. Da, žene, posle seksualnog odnosa, kad vodu ljubav sa muškarcima, tim istim muškarcima, posle odnosa, platu $5. Po odnosu. Opa! Aha. I ja kažem, opa, ajde se spakujem ja. Idem ja u Kostarike. Moje Jelenko, što si ti? Pa rekao, idem ja, moram ja da vidim kako će mjesečno da živiš od $10. Jel te, jel vama se ovaj lokal moj čini kao neko neugledno mjesto? Ne, što? Zašto, Gojko, tako pa ne. Kako bre? S grubostima, pa ne bismo bili ovdje svakodnevno, šta? A u čemu je onda faktor neučtivosti prikazan na njegovom nosu? Zašto bre nosiš naočare u lokalu kome jedva mogu da vidim goste? Pustite, molim vas, Jablane, ja ću da mislim, Gojko, vi znate da ja takve neučtivosti nikako ne bih dopustila, prvo bih ga pripucala. To uveren sam. Znate šta, to je kamuflaž. Jel te? Pa jeste, strado mi je jadni Jablan moj, pogledajte. Gojko, gdje ste Gojko? Pogledajte, to sam mu ja malo prilepila ranu, inače grozno izgleda, grozno, stavite. Od čega? Estetski je ovako lepše, zato se kamuflira. Ne pitaj me, bio sam sinoć u Ritopeku. Jeste. I kad sam se vraćao, ne stane mi benzin. Ne stane benzina. I morao sam da guram ko? Gurala, debelica, moja mi. Debelica vaša. Uzbrdo, nizbrdo, uzbrdo, nizbrdo. I okliznem se na put, padnem na kola i snječim oko. Direktno na oko. Jeste, jo. Direktno na oko. Ne, moja. Sada, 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 pa dobro, ta priča za Petkanu da si ti zgnječio oko na kola, to mislim ne može da... Ma kome, brate, ti pričaš budalaštine? O čega ti to? Jo, bre, to tebi mogu da kažem, ne mogu glasno pred njima. Ona tvoja prebačica što radi od Preksinić kod tebe. Da? Juče popodne kad je došla na posao, kaže, Jablane, pristajem. A što pristajem? Dođite, kaže, večeras kod mene oko 2 sata. Noću da se zbližimo, da... Šta, malo erotski poziv? Nego šta, ona je njen muž, Kmeka Lepi. Znam kako je, da. Otišao na 2 dana na pecanju u Banatski Brestovac. Pa kako i, nije ga tela riba. Vratio se ranije. Vido nas. Zateko vas? More, zateko nas. Pa kad me zatego, boku,
sa štapovima za pecanje, evo ti burazeru korpusno delikno. Raspaučio te štapom za pecanje? Ljudski. Pa, moglo je da bude burazeru i gore, ovako je u redu. Pa kako moglo da bude gore, šta je što vam izvadi oko? Nije bre čoveče, moglo je da se desi mnogo gora stvar, da je došao dva satara ranije, zateko bi me mene kod pevačice. Evo, evo, ako? Ja čupa komšija. Pa, ako hoćeš ovu modernu zečiju varijantu, onda to mora da izađeš. Ne, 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 evo. Hoćete skoro? To je... Ja hoćete skoro. To je malte ne, gotovo samo bih ti još fiksirao lakom i onda je to gotovo. Mnogo lepo. Pazi, mnogo je lepo. Lepo? Da. Komšije, ne mogu, ja ne mogu da se uverim dok ne vidim sobstvenim očima. Pa nemaš tu problema. Pa dajte da se pogledam. Šta kažeš? Pogledaj malo. Šta vam je ovo tacno, ogledalo mi treba. A, izvini, izvini. Ogledalo je... Ogledalo ne dajem gostima nikad. Nikad ne daj svoje ogledalo da se neko gleda u njega protiv uroka. Komšije, pa šta ću ja sad ovdje da vidim? Šta? Pa napni se malo, vidi se. Pa ne mogu da se napinjem, treba mi ili nešto onako posrebreno ili eventualno e-mail. Ja, čepulje, pa ne kaže se e-mail, nego e-mail. U ostalom, veruj mi na reč, pogledat ćeš se kod kuće, ja sad moram da ti se izvinem, trčim da dam prilog dole za bubala. Šta za bubala? Pa prilog za sanduk. Kakav sanduk, komšija? Rudoš sa trećeg sprata? Da. Pa, otišao je. Otišao. I ja, onaj divni čikica, gospodin. Ja, po čega je umro? Te, vidiš. Dalje umro od ovog ili od onog, to uopšte nije filozofsko pitanje. Nije. To je čisto praktično pitanje, više za neku evidenciju i administraciju. Filozofska postavka mog pitanja u odnosu na bubala bila bi ne od čega je umro bubalo, nego od čega je živeo bubalo. Od čega je uopšte živeo komšija bubala. Oću Bože. Oću bre, nisam zaboravio. Ma dolazim. Samo ti lezi, ajde, ćao. Pa šta sad oći od tebe? Božić. Ba, gliste sam kupio za pecanje za jutro. Aha. Priliki dan je pročitao oglas da ambasada neka traži vozača. I sad zbog dopunske kinte otišao odmah da se javi tamo, primili ga na razgovor, vide ima iskustvo ozbiljan, frajer obono. I dolazi kući popodne i kaže, Kevi kaže, imao sam ozbiljan razgovor, svi argumenti su na moje strani, moram samo kaže da ih zasenim i da vide da imaju posla sa ozbiljnim čovekom. Ženo, pozvao sam sekretara ambasade na večer. Kjeva se uvati za glavu, kaže, Božo, pa ti nisi normalan čovjek, jebo te imam u kući samo konzervu graška. Kaže, sad nema, hoću, neću. Skuvaj taj grašak, lepo ga tamo začini, ovo ono i tu uz pićence dok bude bilo. Ti samo najavi, kaže, imamo pečenje s graškom. Pečenje s graškom? To da kaže. I posle, kaže, u kujni. Kad bude trebalo da izneseš večer. Kaže, ti baci tanjir, ma činiju, kaže, baci, baci činiju, da se razbije i vikri, pusti krik i vikri, jao, palo pečenje na patos. A ja ću da ti vikrem, ma nema veze, donesi onda bar taj grašak. I šta je bilo lepat? Božice i šta. Došao tip, seo, malo mu ga dali po priči, ja seo, to kucnuli se, kad u datom trenutku čuje se krik, cangr u kujini, i Boža se okrene i kaže, še ženo, nije ti valjda ispalo pečenje na patos? A odande dopire glas Kevin u očaju, kaže, nije Božo, još gore. Ispo mi grašak sam došao. Poštovani unezvereni gledalci, nalazimo se u jednoj simpatičnoj sali restorana Dva Jelena. Pozdravljamo upravnika restorana, njegovu ćerku i želimo im prijatne momačke dane i eventualno prijatan ručak ukoliko je Stajka nešto skuvala. Živjeli! Uvek inteligentne, spremne za odgovore ekipe koje se zovu... Vulkanizer.
vulkanizerke iz Jajnaca. Vulkanizerke iz Jajnaca i muškarci... Moleri iz Pazove. I ovog puta će se, dakle, takmičiti u našem kvizu znanja. Živjeli! A mi smo da se predstavimo... Pa vi, predstavite se. Ne vidim ko sam. A, Ljupkica Pilić. A. A ja sam Pipilica Ljupkić. E, Pipilice, molim vas, pitanje za gospodinu... Gospođicu, da? Ispašu, dobro. Ispašu. Kad? Pa kad? Kad kod nas pešak ima prednost? Moram i ja da razumem pitanje. Dakle, kad kod nas, u nas, pešak ima prednost? Kod nas pešak ima prednost samo kad je u ambulantnim kolima. Tačno. To čak i ja znam da je tačno. Gospodine Ovča, odgovorite na pitanje koje glasi... Kako da najzad stanete na sopstvene noge? Prodajte kola! Bravo! Prodajte kola. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Malo je ružno, ali nema veze. Možemo li očekivati sada jedan ženski odgovor? Tačno za gospođicu Dašu. Kako da bez frižidera sačuvate hranu da se ne pokvari? Aha, aha, aha. Kažete bez frižidera? Da. Pa vrlo lako, sve pojedite i nema šta da vam se ukvari. Dalje pitanja? Nema više pitanja. Ako nema pitanja, imamo muzičke pitalice. Evo, ja sam pripremio nešto za naše takmičare. Ja počnem neki veliki ordinarni hit, a takmičar nastavi. Ne vidite u papir, molim vas. Dakle, video sam moju majku. Kako čoče u prikrajku. Da li pere veš? Može, ali za keš. Odgovor je tačan, bravo! Ajte vi sad, Gašo, lepotice. Za vas i za nova dodatna 3 poena. Ostavi me jedna žena. I prokleta majka njena. Kod kioska na Ćoškiću. Gde parkirah moga Fiću. Umalo da zgazim Siću. Bravo, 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 bravo. Super, super. Gospodine Krmača, molim vas, koncentrišite se. Krnjače. Krnjače, pardon. Umetak mi sa glavu džespao. Šta sa glavu džespao? Pa to ja počinjem, vi nastavljate. Umetak ja mi čas sa glavu džespao. Pa da meni treba malo više da smislim. 100 marona, za njega sam dao, za njega sam dao. Dobro, dva poena. Dva, pa normalno. Dakle, uglavnom sada sve odlučuje naša gospođica, prijateljica Dijaspora. Odgovor očekujem na pitanje, koliko ste tačno teški? Že se pa, že svi žave pozej. Ma nemojte, molim. Pa u tom slučaju imamo potpuno nerešen rezultat. A kad imamo nerešen rezultat, onda... Zapevajmo, mila braćo, ovu pesmu svi! Svi! Svadba, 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 svadba! Rokeri smo ravu, načisto će bez zabavu. TV Koktel 3. Želje, čestitke, pozdravi, EPP i mali oglasi. Prodajem kolor peglu, registrovanu do sljedećeg 1. maja i vije menjam za sveže okrečetu fasadu sa pretpranje i daljinski upravljač. Dušo, namoj da se plaši svašta. Dušo, namoj da se plaši bez veze. Namoj da se plašiš, namoj da se plašiš. Dušo, namoj da se plašiš. Treba mi je to. Namoj da se plašiš, namoj da se plašiš. Dušo, namoj da se plašiš. Za vašu diskoteku Jugo Cokula preperučuje novi hit Bas, pirotjanski ka-ka-ka. Pirot sam čuo ja, na simpozijum sam bio, a sam samo zapamtio pirotjanski ča-ča-ča, ka-ka-ča. Rokeri smo ravu svaki dan u sindikalnu dvoranu. Nije bre, u dvoranu doma sindikata. Pa, imamo sastanak sa beogradskom publikom. Gužva za karte od 13H do 20Č. Jel ko tapkaroši? I ko tapkaroši, ali nek ni pomogne elektrodistribucijska centrala bre, ova strojna. No, nema bre lupaški otvoren prozor. E? Ne valj. Aerobik, aerobik, caca, caca, aerobik, aerobik, caca, caca. Jel može? A?
Jest? Može. Dakle, mi jednostavno da me obavestimo. Vratili smo Raulu svaki dan u sindikalnu dvoranu. Nije, u dvoranu? U dvoranu doma sindikata. A jest, imaju sastavak s beogradsku publiku. Tači, begaj. Od 13H do 20Č može da nabavite karte, bre. Jel ko tap karoši? I ko tap karoši, a nek mi pomogne elektrodist 300. Bucija! Onomad se pojavio s novi modni krik. Zaludeo sve devojke kao krave bik. Siso je i drug mu Ćoka doživeli šok. Što im Ćora berenice namamljuje srok. Taj humor koji vi pravite, to nije ni malo smešna stvar. Nije, može uživo. Ajde, izvoli. Ne znam šta nije. Štedi, štedi struju, nemo da te pecuju, jer ako preteraš, će te iskinuću. Oni kažu štedi, a ja njima neću. I šta da vi pričam, grejem se na sreću. Padaj, padaj kišo, zalivaj centrale, da bih nam centrale, umiše kiše da. Struje bre! Padaj, padaj kišo, zalivaj centrale, da bih nam centrale, više struje dale. Tamburaši, tamburaši, svi smo naši. Kovaci, juri, male kice, pregreli se i arevice. Ako maci mene gledu, sve će mi i zedu. Jedna, dva, večbam ja. Jedva, tri, večbu svi. Tri, četiri, činci smiri. Tri, četiri, pet, večba ceo svet. Aerobik, budemo šik, ako budu svi. Možemo i mi. Aerobik, da budemo šik, ako mogu svi. Možemo i mi. Nemoj kune, ne uzmaj se ume. Duša hoće, a srce ko hoće. Nemoj kune, ne uzmaj se ume. Duša hoće, a srce ko hoće. Pirotjanski ka-ka-ka. Pirot sam čuo ja. Ozim sam bio, aš sam samo zapamtio. Pirotjanski ka-ka-ka. Ti moje srce peva, bez tebe mi krču creva. Jedina ljubavi, sve što me zaboravi. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, vrdi se, moli mi te. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Vrati se, molim te. Za tvoju pravu ja imam ključ. Mnogo mi značiš, ko bure gruš. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, živi mi te. Idi mi, dođi mi, vrati se, molim te. Dobro večer. Dobro večer, bato. Odakle dolazite? Da prepostavimo stvar, dolazimo sa jug i sa zapad i to u isto vreme. Ovo je neka zagonetka. A da, pa znam odgovor, dolazite sa južne i sa zapadne Morave. Pogodio si, bato, odgovor ti tačan. E pa kad je odgovor tačan, onda rokeri sa Veliku Moravu u isto vreme. Pankeri se po Strnjiku ritu, a ja patim uz gužvaru pitu. Mi to Karlo Zucom opalim te s mašicama. Nigde nema takih čvarci ko u našicama. Dok se lebac kvasi u prasećoj moči, ja sedim u baštu
I prevrćem Soči iz pesmu Čičo, Čičo, pozdravljam mog Čiču Radenka da mi vrne bre one pare. E se digo sam u Beograd, iz rodnoga grada, i 2 godine sam čekao na birovu rada. E polovna sam na šokola, sad se ne sekiram, položio sam vozački, eve već taksiram. 4-4-4-3, 4-4-3, to je onaj važan broj koji znaju svi. 4-4-4-3, 4-4-3, to je onaj važan broj koji znaju svi. Znam da ima zanimanja 300, ali ja najradije radim ti taksista. Znam da ima zanimanja 300, ali ja najradije radim ti taksista. 4-4-4-3, 4-4-3, to je onaj važan broj koji znaju svi. Sreća, sreća! Sa ovo sečenje novogodišnje kobasice otvoren je novogodišnji vašar 83. S mnogo sreće! Sad se ložno pevo svi. Sad se ložno pevo svi. Polku igra cijela sala, piju svi ček iz blokala. Svake prelozari lice, mir iz krajske kobasice. Koko igra cela sala, piju svi ček iz bokala. Svake prelozari lice, mir iz krajske kobasice. Bez brkovi, čora bez čoroskopi. E se digo sam u Beograd i siso je bez novčanik. Pozivljuve na priredbu za svačiju dušu u veliku dvoranu Doma sindikata 17. i 18. aprila sa tačan početak otprilike u 19.30 časova. Tarzan smo ravu. Ja biti Tarzan, ti biti Zlata. Ja biti Zlata. Joj štrike, ne derike, ni šarena torba. Joj torba puna, toalete sapuna. E torba puna, toalete nege sapuna. Joj štrike, ne derike, ne para da je za čoreba. I jedan edema morat ćemo ponovo tom. Šetrike, ne derike. E para da je zipa periken. E pereme celo noć, joj, te ne dara baraćem. Šetrike, ne derike. I para da je zipa periken. E pereme celo noć, joj, te ne dara baraćem. Joj, što se smeješe kao lud na barašeno. Joj, neću da ti radim ništa strašeno. Neću da ti radim ništa strašeno. I još to se smeješ, e kao lude na barašeno. I jedan edelam, eve ti ga nap. E šetrike, ne deriken. E para da je zipa periken. E šetrike me celo noć, joj, ta na dara baroć. E šetrike, ne deriken. E para da je zipa periken. E šetrike me celo noć, joj, ta na dara baroć. U kućicu. Viceva meni gori pod nogama. Ne pričajte. Ja nisam noćas oka mogla da sklopim Slavu i kad
Toliki problem imam da ne znam kako da ga rešim. Kuj danas nema problem? A koga da pitam nego vas, ma ne. Mislim, vi ste svetska žena. Vi možete jedini da mi date adekvatan savjet. Pa kakva je tragedija u pitanje? Tragedija s grudima, ne Slavojka. Pa s grudima, ne znam što kako da izvedem da mi grudi ponovo stoje uspravno. Kako? Uspravno grudi? Kako to da izvedem, Slavojka? Pa da vi kažem, mogu da vi dam medicinski savjet, a mogu i ovaj narodni. Ma nije bitno. Alternativan. Nije bitno sad. Uopšte, bitno je da je konkretan savjet. Znam. Al pitkana, valja se da uđete s neku kintu. Kako mislite? Pa mislim neke da... Neke pare? Pa jeste, da se časti osoba koja će da vi prenese znanje. Pa imam tu nešto. A imam rješenje 100%. Šta imam? Imam 250. Hoćete 50 ili 200, Slavojka, promislite pa, meni? Pa uzijet ću 200, pošto je crveno na radost da bidne. Aha. Koliko dlaka, toliko para. I? Dakle, kažite ako mi hoćete da vi grudi stalno stoju uspravno, jedini lijek je da konstantno idete četvoronoške. I onda, kad vas neko gleda, da čučne. Baki, šta je sa Žaretom Zvečancu? Nisam ga vidio od kad se posvađao s Mićom. Ne javlja se na mobilni, nema ga nigdje. Ja? A šta je s njim? Pasus. Sine, tamo da je on tamo mobilni, ošte nema dofur. Kako bre nema dofur? Nije dostupan, sad ću vi ispričati. Nije dostupan. Žareta Zvečanca sam prošle nedelje sreo na Buvljaku kad sam išao da Kevi kupim neki toalet papir i neke ubruse. Žare stoji, gleda po onom Buvljaku. Kaže, baki je bote, ali se izgradilo ovde od kad ja nisam malo. Pa ja ga pogledam, kaže, desi, on meni desi, ja njemu desi. On meni desi, šejma, rekao, dobro je, jebote, desi ti. Kaže, u Zimbabve. U Zimbabve? Kako vre, u Zimbabve? Pa ja ga pitam. Še radi tam? Pa kako, še, tamo živiš? Tamo? Kaže, u Zimbabve se sine, super mi. Preko, pa gde tačno živiš? Kaže, u Kolibi na grani. Kolibi na grani, joo. E, rekao, bre, Žare, bre, u Kolibi na grani, pa ti si ša neki ekološki tip. Neka faca ekološka. Kaže, ja sam ekološka faca i uživam sad posle odlaska iz rodnog kraja. Rekao, pa jel živiš sam? Kaže, jo, živim sa šimpanzom. Sa šimpanzom živim. Ja se, sine, strovalim. Kako ne bi. Unesem u stolici, kaže, vili Žare, izvini što te pitam, ne bi ulazio u tu intimu obvona, ali taj šimpanza je to, mužjak ili ženka? Kaže, baki, nemoj da kenjaš, bre. Pa ženka, naravno, pa ne ličim ti, ja valjda nekog nastranog tipa je. Pica leti, a snijeg zimi, ajd, prikane, ploču snimi. Je u tebe živ, džed, Jovo? Šišala me strina, makazama tupim, pa sad nemam kose u šaku da skupim. Šišala me strina, makazama tupim, pa sad nemam kose u šaku da skupim. 3, 2, 1, 0. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Žena moga strica, pomenuta strina, ne bi bolje ošišala ni rođenog sina. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Dok magare konja jaše, ispijamo flinske flaše, malo sira, malo vina, što uradi tvoja strina? Šišala mi strina, kosicu na šiške, dok sam držo peglu ispod desne miške. Šišala mi strina, kosicu na šiške, dok sam držo peglu ispod desne miške. 3, 2, 1, 0. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Žena moga strica, pomenuta strina, ne bi bolje ošišala ni rođenog sina. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Šišala me strina, jela parizer, naplatila posao kao da je frizer. Šišala me strina,
jela parizer, naplatila posao kao da je frizer. 3, 2, 1, 0 Šišaj, šišaj, strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Žena moga strica, pomenuta strina, ne bi bolje ošišala ni rođenog sina. Šišaj, šišaj, strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Slavojka, ne znaš šta re. Mrtav sam, umoran, nisam ni za što, ne mogu da radim, ne mogu ništa. Osim, što je to bre? Pa, verovatno što patim od nesanice, ne znaš šta da radim. Patiš od nesanice. Pa, znaš koji je lijek za to? Mora više da spavaš, bre. Mora da se ne spavaš, ti čovjek. Jako, da rekli ste spavanje, pa ja sam vama pričala. Jo, sad sam se nežila, pa vama nisam pričala. Nisi pričala. Pa vi nemate pojma. Nimam. Ja već u zadnje vreme, evo, 2 mjeseca, aktivno mesečarim. Svake noći, kako zaspim, tako odmah ustanem i mesečarim, pojma, nemam šta mi se... Ti si mesečarka? Da znate. Izlaziš iz kuću? Ja obiđem ceo Doručel, ali nije to drama, nego što ja toliko hodam da mene onda sutradan noge bole, hoću da riknem od upale mišiće. O, Bože, me se čuje. Ja ne znam šta ću. Ja ću ti kažem šta ćeš. Šta? Pa nemoj toliko da hodaš, uzmi taksi kad me se čariš. Da je jašta, to ne može biti skupo, da se gleda nije niša od kilometa. Da je lepo ovaj sport rokera smo radili. Ali, brate, šteta da sedimo unutra po ovako lepom vremenu. Gledamo televiziju. Potpuno si u pravu. A što ne probate da odete u bioskop? Uce, negazda jefto, pa šta ste vi to dirali s tim rukama ili da nije možda, i valjda saobraćajna nesreća neka nešto? Nije, nije. Odvikavam se od pušenja. Sve djevojke iz mog kraja udaše se po dva puta. Samo ja sam, o sudbino, za tu sreću zakinuta. Meni moja majka ne da da muškarac me pogleda. Kaže da je žena luda koja hoće da se uda. Kaže da je žena luda koja hoće da se uda. Dovešu ti majko zeta, izrodit ću 3 deteta. Zet će biti kako treba, lep i dobar kao leba. Kad zagrmi padne kiša, ja po bari noge kvasim. Gunđaj majko, ko te šiša, red je da se brašno skrasim. Gunđaj majko, ko te šiša, red je da se brašno skrasim. U dvorištu svi mladići mene ištu. Na njih majka pušta kera, sekirom i jadne tera. Ja bih ipak baš volela da osvanem ispod vela, da mi veo venčanice na venčanju skrivnice. Da mi veo venčanice na venčanju skrivnice. Dovešu ti majko zeta, izrodit ću 3 deteta. Zet će biti kako treba, lep i dobar kao leba.
kad zagrmi padne kiša i ja po bari noge klasim. Gunđaj majko, ko te šiša, red je da se brašu zglasim. Gunđaj majko, ko te šiša, red je da se bračno skrasi. Jači čistim ribu tako što kupim ribu. Dobro, dobro. E, čao Gabo, sad čekaj. Kupim ribu. Aha. I dam vidi da, da očisti. Ja ne mogu ono da ljuskavo i ljigavo to ne. Mogu da jedem, a ne. Da ti kažem, u nedelju kod mene hoću da te vidim popodne. Na hadici galiji u mojoj kućici, na splavu, da bacimo nešto na ražanj, popijemo po flašu i ubijemo neke komarce. Jao, čika, Gojko, čula sam da je tamo predivno, je li mene pozivate? Sansno snove, ali ne pozivam te sad za vas, omladince, i da čurliju žurku pravim sljedeće nedelje. Dobro. Dolaziš? Dolazim, važi, nego ne znam gdje ti je kućica. Koncentriši se. Kad stigneš do Ade i parkiraš se levo, da, onda preko one leve prevlake peške jedno 300 metara, 350. Kad budeš prošao pored onih golaća sa obraženim trticama, zaviješ polulevo pored šiblja, posle 150 metara zatičete ona prodavnica sportske opreme na vodi. Da? Skije i oni mali džuboksovi. I onda se ustreniš se kroz šumu, to je 200 metara, prešao si s druge strane, obiđeš onaj, vidjet ćeš veliki onaj restoran, Kmeka Lepi što drži, i iza njega nemaš tu 20 metara odmah obala, morat ćeš da gaziš kroz vodu, pukla li daska za splav, jedno se zakoračiš na splav, samo nogom otvoriš vrata i kod mene si, ja ću da dremam. Boga, zašto nogom? Šta zašto nogom? Pa da otvorim vrat. I bre, Gavro, kako, zašto nogom da otvoriš vrata? Ti si lepo vaspitan čovjek, poznaš za red, neće dođeš kod mene valjda s praznim rukama. Razumijem. I onda kad budemo... I šta je bilo? I sine, tako sedimo moja devojčica ja na klupi u parku, krenem ja da čitam malo od Jesenjina, ono, Tatjanino pismo o Njeginu. A svašam igru! Imam ja sine svoj, taj sentimentalni stil ovo, ona jela neki pasuk pre toga, krenula da vari malo i zadrema mi na ramenu, zato sam je držao na otvorenom tu. Bacim sine uvo na klupi do nas tri penzosa, sede nepomično. Ja bacim onda i oko, kje će ti prvi penzioner, kaže, e, da. Prođe 10 minuta kad ovaj drugi, da, ti jebote, 15 minuta ovaj prvi kaže, da, pa pauza 6-7 minuta, a ovaj prvi, ja šta, 15 minuta treći se uključuje i kaže, e, vas dvojica, ako će se svađate tu, odo ja. Dođi mala, mora se, da krcamo orase, palačinci bez orasi jedu siromasi. E, dođi mala, mora se, da krcamo orase, palačinci bez orasi jedu siromasi. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilezi. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilegeni. Sad ćemo na tavan, e, beli lukac u avan. Aj parče pripravljamo, e, nimo se da se prabanjamo. E tu sad ćemo na tavan, beli lukac u avan. Aj parče pripravljamo, e, nimo se da se prabanjamo. Ajde mala, pomogni kolezi,
kad su mori se slobodno prilezi, ajde mala pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilegli. Mala, vidi ver, kupit ću ti šifonjer i u njega ganderobu, al dođi na probu. Ajde mala, vidi ver, kupit ću ti šifonjer i u njega ganderobu, al dođi na probu. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilezi. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilegli. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilezi. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilegli. Šta je ovo? Pa ne znam, bre, valjda telefon, otkud znam neki broj telefona. Sudi, koncentriši se. Pa, koncentriši se za čovječe, ne znam, 66999, a? Znam, ne znam, telefon. Sine, to je zlo i naopako. A, pa, fora, pa, uči. I čekaj, da ne zaboravim, srela sam sad Krpcu napolju. Aha. Kaže da mu se javiš telefonom da viš da li možda dođeš kod njega na pivo. A je, odlično, evo ti nastavi crtkaš. Reci mi, on i dalje ide na fakultet, ili on studira? Do prekiče. To prekiče. Bio sam baš kod njih, dolazi on sine s faksa, ja ga čekam i pijucka s njega i ćaletu. Baca sine neke skripte, knjige, ovo ono, dajemo ga, seda, otvara pivo zubima i kaže, ćale, ja odustajem od faksa. Kaže, elektrotehnički fakultet za mene gotovo, odlazim. Napuštam ga. Jebote, kaže, ko će da uči bre više toliko? Nemo, kaže, više žirica. I što mu kaže ćale? Ćale, kaže, sine, ti kako hoćeš. Ali kaže, ja ostajem i dalje. Ali kažeš, dva ispita i... O čemu razmišljate? Pa trebu mi dvojica jaki, ograničeni kita rasa i da ne zna u sat. Zašto bre? Pa da popunjavu ukršteni riječi. I to jedan vodoravno, drugi uspravno. Svašta, stvarno svašta. A to nije ništa. Da vidiš šta je bilo prekjuč. Šta? Jelijenko me totalno iznervirao. Ja rekao ću da podnosim odmah za brakorazvod, znaš, njemu kad zaprijetim, on se odmah uprpi. A niste mislili ozbiljno? Nije mislili, nego se ga zaplaši malo. Aha. Da butaram stavu gaći. I on, budaletine, klekne i kaže, Slavujka, nemoj da se sekiraš ništa. Ima da uradim što hoćeš. Da ispunim svaku želju. Ki zlatne ribice. Plep. I rekao, nemoj svaku želju, samo ovu da mi ispuniš. Da konačno pozoviješ servis za pranje prozora. A ne ja da se trtim s one novine, da škripućem, da škako mi jeza kad uvijem, savijem novinu pa da ono... Jeste, ja se sva naježim, može. Kaže, može, i tu me iznenadi. Što pristao je? Pa nije, šta me sila Boga ne moli, ja... Okrenem ja servis, rekao, da dođete, da mi operete svi prozori, pošto cijena mi odgovarala, i baš sam ja, ne znam, zakuvavala kafu, nešto zavijela, neku pitu, zvoni na vrata, rekao, Jelenko, ajde, otvaraj. I on otvori, kaže, došao taj mladić. S kofe i s krpe i četke i to svunđiri. I zašao, ospavaću sobu već. Pere. Pere. Aha. Samo čkripuć. A ja samo da ga ne slušam. Kad posle 15 minuta zvoni ponovo na vrata. Ko? Pa ja otvaram vrata, na vrata stoji jedan lijep mladić. Drži jednu kofu u zubi, jedna mu okačena na uvo, malo mu razdrljena kosa. I, joj rekao, dobar dan, izvolite mladiću, kaže, ja sam iz servisa za pranje prozora. Pa rekao, izvolite, ali jedan vaš kolega je već ušao pre 15 minuta i radi. Kaže, da izvinete gospođo, to sam ja, samo sam ispao kroz prozor. Pa kaže, da pustite prozor. Kad se vreme naglo menja, deluje na sva stvorenja, gde da onda nađeš krivce koji ti natežu žice? Svi
pre nešto nam ćorišu, protestuju i uzdišu. Širom sela, širom grada, depresija svuda vlada. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi ti da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži.